Cara. Može. Odmah. Šta je, molim? Ne može da hoda. Pa ništa, daj neki čaj napravi, šta je? Pa šta osjećaš divno? Šta to jedete, ljudi dobri? Mučnim. Napravi. Nisi trudna? Ne znam. Pa možda je to deo priče. Pite se, pazi. Pite se, ja. Pa nije. Pite, ali pazi, ma. Ne, pa nisu. Jel pazio Marko? Ne. Nije, pa puko ovde. Puko kondom? Puko konj navro. Znaš ti da... Slušaj, divna, znaš ti sad da popiješ jednu tabletu? E, znaš, puko im kondom. A? Ozbiljno? Nemoj da daješ tabletu. Nemoj. Ništa onda, nemoj daješ čaj, ništa onda. Možda je trudno, nemoj da dajete tablete. Pa kako kaže da je puko kondom? Nemoj onda, ako je, razumiješ, Marko, ako je ovaj... U drugom stanju to ne, on nemoj da pije tablete. Seme u kondom ili u... Ne, puko kondom unutra. Gde? Pa, da ga izvedem puko već. Znači kraj, to je to. Divna je trudna, ja! Pa to mora da bila cijela kuća. Pa ja! Pa to je radosna vest! Ja! Divna je trudna! Da! Puko kurton! Divna je trudna! Majke mi!